pozdrav dragi ljudi. Kao što vidite, Busy Future nam je prvo poslao tastaturu i da bi kompletirali priču poslali su nam miš. Hajde odmah da vidimo šta je miš imao specifikacija. Intro. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. Takođe, tu i ponuda Deus kod CDE, dobijete 10% popusta na miševe, tastature, pa čak i headsetove. Odmah vidim jednu prednost koju ja stvarno guram da se to na svakom uređaju uradi, da imamo dongle, bluetooth i kabel, da što uređaje više može da se poveže. Nije zbog mene. Bluetooth 2.4 GHz i kabel, možete tri uređaja da povežete, to jest da zapamtite na tom mišu. Imamo, kako oni kažu, rgbo osvetljenje u elegantnom dizajnu, key balance sistem, ovo je 2.0 iteracija, nešto su unapredili i u suštini to dozvoljava da vaši levi i desni klikovi imaju uniformni klik svuda, to jest gde god da pritisnete taj taster, on se pritisne kao i vam. Magnetni charging dock, dock za miš koji ima RGB osvetljenje, to puni miš i plus daje opciju da vi ostavite miš na nekom elegantnom mjestu. Miš ima 980 mAh, to je stvarno mnogo. Dozvoljavam u Bluetoothu da imate nekde oko 120 sati, a u dongle modu 47 sati. Ima manji delay, manji latency, zato i manja baterija, a Bluetooth 5. koji već, sve iznad 5.0 je mnogo dobro, zašto posjeduje BLE, to je Bluetooth Low Energy. 117 sati, to je stvarno baš mnogo. Kutija je jednostavna, samo sad moramo da nađemo gde se ona i otvara. Da, ima sunđer, lepo je zaštićen miš, tako da ako ga naručite neće biti nikakvih problema u shippingu. I odmah vidimo ono što zapravo dolazi, to jest charging dock, koji će ostaviti sa strane, i sam miš. E, ali da li dobijemo još nešto? Da, naravno. Dobijamo braidovan kabel, dobijamo... Ne znam šta dobijamo. Dobijamo zamenske teflonske nogare. Ovo je ogroman plus. Ovo stvarno znači i dojadilo mi je više da vidim miševe koji nemaju ovo, jer nekako sam i naviknut na ovo, jer stvarno ne razumem što ne bi trebalo biti uključeno u pakovanju rezervne nogare. Pored tih teflonskih nogara čak dobijamo i gripove, što je veoma lepo videti. I naravno uputstvo koje se nadam neće mi trebati. Kada su periferije u pitanju, stvarno treba da očekujete da vam ne treba uputstvo. To treba da bude intuitivno, jer to koristite na dnevnom nivou, i treba da bude zapravo prelako da vam ne treba uputstvo, nego sami da možete da se nađete u roku od odmah. Kabel je zapravo, koliko vidim, 1,80 m, lep je, savitljiv je, ali nije presavitljiv, već tačno ona zlatna sredina koju ja volim. Možete da ga podesite da zapamti zapravo tu neku poziciju, kao što možete videti, a takođe možete da ga savijete. Super iška, ovo je isto plus. Dolazimo do doka. Dok je zapravo jako lepo osmišljen. Kada ga stavite na sto, on je nagnut, tako da vam miš stoji nagnuto i spreman je da ga uvek zgrabite. Ovde napred imamo puni USB-A port za vaš dongle, tako da imat ćete najmanji latency moguć i blizu vam je sam dongle. Takođe, vratno može da se koristi kao običan USB port, pošto nazad imamo C port, gde zapravo konektujemo ovaj bijeli kabel. I onda vjerojatno može da se koristi i običan port ako ovo ubodite u računar. Dolazimo do one zapravo najlepše stvari, to je miš. Miš je providan! Ej, vidi ovo. Ovo su pokidali, baš lep dizajn. Ovo je još bolje. Stvarno, ovo izgleda prebolesno. Ja sam se oduševio. Rođen sam 2000. godine, ali tačno me uhvatila ona ludnica providnih stvari. Voleo sam providnu tehniku, providne telefone, sve je postojalo. Sve što ste mogli napraviti providno, pravili su providno. Ovo je stvarno uređeno lepo. Ovde vidimo dugmići zapravo za paljenje i gašenje. Ovde vidimo neko dugme, možda je za paljenje ili gašenje RGB-a ili zapravo za Bluetooth, i vidimo same ove pinove magnetne gde se zapravo dock povezuje. Takođe dole imamo mala vratanca, kada ih otvorimo dobijamo mesto za vaš dongle koji je elegantno rešen i
Mišljao sam da je malo loš dizajn kako se vadi dongle, ali ovdje imamo imitaciju da uzmemo samo prst i povučemo i zapravo je prelako staviti i oduzeti dongle. Kao što sam već rekao, Busy Future nam je poslao ovaj miš. Ja sam za sada stvarno oduševljen mišem. Ovaj miš možete kupiti na sajtu Busy Future, A955 je miš. Imate 15% popusta sa našim kodom X15 i zapravo onda miš košta $71. Imajte tu cenu na umu jer ću sad nastaviti recenziju pa ćemo vidjeti zapravo da li vredi tih $71, ali sada oduševljava. Moram da skinem ovu zaštitu na nogarama. Ok, skinuo sam teflonske nogare i zapravo vidim da su pune teflonske, to jest bele, tako da ova podloga koju sam već pripremio pre video materijala bi trebalo da dobro dođe. Luka, hvala ti još jednom, ispao si velika carina. Ako ne znate ko je Luka, on pravi ove podloge. Firma se zove Makina Ultima i stvarno je ultimativna podloga jer je cijela od stakla. I stvarno klizi, ali niste ovdje došli zapravo za podlogu. Imate link u opisu za to ili ako već nije izašlo, čekajte link, zato što ove podloge stvarno vredi vidjeti. Ali, pošto su pune teflonske, zapravo bi trebalo sada iskustvo bude veće. Odmah na ruku meni se sviđa oblik miša, pada u onu kategoriju miševa gdje claw gripperima prija, ja sam claw gripper, ali i palm gripperi će uživati. Oni će više uživati na nekim manjim miševima, to jest Superlight, Akiri, Stegia Alpha, Razer Basilisk i milion više, ali ne mogu, ko će se sjetiti svih tih miševa. Imamo dva ogromna dugmeta sa strane, koji su zapravo nagnuti malo na levo i onda imamo ovdje ravnu podlogu, ali sad nije mi jasno da li bi zapravo trebalo da se koriste tako, trebalo se klikću, ne, trebalo bi da se klikću. Ok, mogli su i da urade da se dugme pritiska na dole, što apsolutno ovaj moment bi bio super, onda bi moglo i na gore da se pritiska. Imamo ovdje dugme vjerojatno za menjanje DPI-a ili RGB-a. Scroll wheel koji je perforiran, imamo onaj diamond cut, to jest teksturu, periferiju po samom scrollu koji omogućava veći grip i zapravo lepši osjećaj. I naravno te klikove koji bi trebalo da su jako balansirani. Sam osjećaj u ruci je prelep, ali ja vidim da nešto fali. Fali mi ovo levo, ovo treba da bude malo veće, po meni. Voleo bi da je ovo malo veće, mislim da će manjim šakama biti ovo premalo, tako da palac ne može zapravo lepo da se odmori, već dobija tu neku sredinu koja nije ni odmarajuća, ali nije ni kao na drugim mišljima da je držite konstantno. Tako da je malo čudno. Dobijamo same klikove, pa hajde da čujemo kako se oni zapravo čuju sa strane. Dobijamo totalno drugačiji klik napred i nazad, tako da možemo zapravo i da razlikujemo šta smo stisnuli. Evo ga ovaj u sredini klik za RGB ili DPI. Scroll wheel. I naravno desni i levi klik. Ok, već vidim da zašto se hvale onim njihovim KBS sistemom. Zato što stvarno ja gdje god stisnem, ovo je identično. Skoro. Dobro, naravno da ne može da bude identično. Ovdje gore gdje se bukvalno završava plastika, vidite da ja bukvalno se ne trudim da mogu da stisnem. Ali malo je teže u odnosu naravno na ovdje gdje ne moram bukvalno ni da pomerim prst. Ovdje mora malo da se potrudim, ali nije previše, ali nemojte da očekujete da možete na bilo kom mišu tako ovdje da stisnete bez truda. Želim pre nego što ga uključim da vidim kako ovo zapravo radi. Ok, na magnet je, tako da nećete pogrešiti. Čak i ako idete malo desno ili malo levo, ne može previše, ali dokle god od prilike ubodete, on će sam da padne na mesto, to jest na ove pinovi da krene da se puni. Op, ne može sad baš čudo da čini. I to ovako izgleda. Miš je nagnut i spreman je u svakom momentu za vaše korištenje. Rešit ću se ove staklene podloge, jer po njoj sve klizi ko ludo. Vraćamo se na ovo, zapravo kako bi to ličalo na vašem stolu. Uzimam miš. Imamo malu igranku sa ovim dokom. Ovo je mala mana. Vidim zašto je mana, zašto sam ja glup. Ok, sad bi trebalo da bude mnogo, mnogo bolje. Da se ne zaznate i vi, ako uzmete ovaj miš, imate zaštitu, to jest male nalepnice i na ovim stopicama. Tako da, zato si pomeralo. O, da, to je to sada. I ovaj dok stoji na mestu.
Preključit ću ovaj dongle, zapravo gde i treba da bude, gde mu je namenjeno mesto, i upalit ću miš. Imamo gore i dole, pretpostavljam da je gore za dongle, nemam pojma. A zato su ga napravili providnim. Aha, sve mi je jasno. Kada je na podlozi i vi ga upalite, onda bi cijela podloga trebalo da se ponaša kao difuzor na neki način. I ovo stvarno izgleda super. Imamo i ovu liniju ovde, koja je u RGB-u, to jest u više FPS-a, ali mi smo ovde došli zapravo za korišćenje. Nisam znao i dok svetli kad se priključiš, to je stvarno cool. Tri heada za red. Headovi su se samo slagali, miš mi jako prija, prvo sam oblik, drugo što je veoma precizan, ne znam koji senzor koriste, to baš želim da vidim, neki AIMVL senzor, to je njihov senzor, koliko vidim deru customized, akceleracija je 35G, što obično nisam video, obično 40, 300 IPS-a ima tracking speed, DPI ide od 400 do 12000 i polling rate je od 125 do 1000 Hz. Tako da, stvarno sam zadovoljan ovim senzorom, nisam očekivao da će biti ovoliko precizan miš, stvarno, ali oduševljen sam. Mislim da bi bio još bolji sa ovim gripovima, jer ovi PBT, inače, klikovi su od PBT-a, to im dozvoljava da budu mega durabilni, znači, stvarno možete PBT da koristite do veka, ali čini ih malo klizavijim nego što bi ja voleo, što bih ja odmah nalepio. Stvarno, nemam ni jednu zamerku oko miša, jedina zamerka koju bi ja mogao da kažem, jer znam da bi mi u korišćenju posle nekog vremena smetala, jeste što je ovo dugme za DPI, na kraju sam saznao menja DPI, što je perforirano. Vidite da ima neku teksturu i neku veličinu, da je ovako kao pod uglom, to meni smeta, jer tokom scrollovanja ili nešto, jako lako mogu da ga zakačim, tako da volio bi da vidim samo bukvalno da je ravno. To je dovoljno, ne treba nikakva perforacija da se radi, ne dodaje na estetici toliko koliko ja mislim. Te dve zamerke bih dodao, dok je super izrađen, nema greške s njim, te jedine dve zamerke su taj klik i što ovo treba da bude veće. Znajući sve ovo što sam do sada video i cenu od $71, malo je na skupljoj strani, ali znajući šta sve dobijamo u paketu, stvarno vredi i bez problema može da dobije X-Diamond priznanje. Moje ime je Ljudi Gaga, mi se vidimo u nekoj, možda, sledećoj X epizodi. Ćao!